Niže onda, to pa prelaz. Eto, jel, malo je drugačije. Ako odem ti mašinom, otići ću, znam, onda moram i gore kraće da bude. Ne, bolje ovo što ti. Ako nećeš ovo. Da, da, prije. Biće to promjer. Biće. Jel ti treba kesa? Da. I kaži mi, jel ja mogu prvo ugrubo da joj skinem pa posle? Ono go radi što treba, kako god. Pogodno, pogodno. Da me razumeš. Naravno, naravno, naravno. Ćao, ćao. Bravo. Šta kažeš? Imaš obraz. Znaš što, neki oblik odgovara. Oblik ti ide u taj, nije nešto da je bez veze, da izgleda... E, to, pa dobro, da, ovdje. E, sad se nagneš napred. I od tebi niko u to. Odgovara. Kako ti je voda? Super. Pogledamo da se sve ne pokuša, sve suđa možda ne. Pa da, ona placenta, italijanski neka, placenta. To mi što je glavno. Nazad. Živjela? Mrdam.